Ono što je interesantno, vi imate jednu aktivnost u planu, a to je učešće na Malom Joakimu, vašom poslednjom dečijom predstavom, ako se ne varam, Plavi zec slavi rođendan, je li tako? Dokle ste sa tim stigli? Pa jeste, mi smo ovaj uradili tu predstavu iz dva razloga. Jedno znači što nam stvarno počeli smo da radimo ozbiljne dečje predstave. To se pokazalo kao da je dobar potez, gledaju se i to je jedna ozbiljna produkcija, maltene kao da radimo i predstavu, a samo predstavu i za odrasle. Tako da smo dosta uložili i u ovu novu predstavu, Plavi zec, slavi rođendan, tako da je i finansijski ona dosta ovako izašla, ali nije nam žao jer stvarno predstava je odlična, baš što se nas tiče, naravno. Ne možemo da kažemo da je loše kad je naše, mada mi vidimo kad nešto ne izađe dobro, bez obzira što uložiš sve, posluš se tako, ti možeš sve da uložiš maksimalno i sebe, i rad, i finansije, i sve ove podrške, ali nekad se ne nagodi. Ovo mislim da je u redu. Dolazio i selektor Malog Joakima koji je gledao predstavu i po njegovom rečima ovo je, eto, jedna sasvim dobra i ozbiljna predstava. I ja se nadam da ćemo tamo negde, krajem oktobra da se pojavimo na ovom festivalu, mislim to je sad nada, gde ćemo, jer u zadnje vreme su sva maltene pozorišta u Srbiji su počela da rade i ozbiljne dečje predstave, gde mogu da kažem da su ranije bile neozbiljne, ali možda ne sa toliko produkcijski da se posveti pažnja, jer sad je to malo drugačije, jer smo mi razdvojili Veliki Joakim od Malog Joakima. To sad dva jedna ozbiljna velika festivala, tako da je Mali Joakim jedan poseban festival dečjih predstava, naravno sa selekcijom, sa žirijem, kao i veliki, samo se zove Mali, tako da je jedna ozbiljna priča. I to nam, eto, pričina zadovoljstva, jer možemo komotno da odemo na odmor, da znamo da smo završili nešto dobro. Ono što nas čeka do kraja godine, kažem, to je rad na novi predstavi, onda imamo tu ove male forme, već u toku se, evo, vidite, baš radimo sada na tim pripremama. Zatim imamo i novogodišnju predstavu koju moramo da uradimo, tu nam je Dan grada, imamo pozive za nekoliko gostovanja, vidjet ćemo kako ćemo to finansijski da se sklopimo, ali sigurno ćemo da se pomerimo. I to otprilike onako ukratko što bi ja mogao da kažem. Ono što jeste evo, interesantno ovih dana, znači mi smo već odigrali dve predstave u okviru Pirotskog leta, znači jedno je bilo Plavi zec, i to premijera bilo u Pirotskog leta, onda su imali monodramu naše glumca Zorana Živkovića, Kako sam postao filmadžija, i veće sećanja na naše premijerne glumce koji su ostavili traga u pozorištu, jedno lepo fino veče. I sada spremamo premijeru monodrame koja će biti najvjerojatnije 10. O tome ćemo da se obavestimo, na dijalektu je, i to je zaista jedno malo iznenađenje. Radi jedna naša poznata glumica, Piroćanka, poznata kao Dunja Činče, i eto ovih dana se završavaju pripreme i nadam se da ćemo 10. da imamo i premijeru nove monodrame. I onda sa tom aktivnošću svi kolektivno na jednomesečnu pauzu, je li tako? Pa jeste i to zasluženo, pravo da vam kažem, jer stvarno u pozorištu je to, a pogotovo kod nas, stvarno godina je mobilna i dosta toga se radi, tako da je potreban i odmor.